I da ste ljudi, evo danas ćemo snimati Minecraft epizodu broj 2 na Balkan Playu. Kao što ćete sad vidjeti, Balkan Play se promenio se server. Imam jako sad i bolje stvari, sad imam full dijamantsku, kao što ste vidjeli u prvoj epizodi imao sam sve sam imao gvozdeno. Evo sad imam sve dijamantsko, imam i nešto par enchantovanih stvari. Evo, sad ćemo uđemo. Ajde. Ovo baguje. Evo ga, ušli smo u Minecraft. Balkan Play. Vidite kako sam moćan. Da, neće vas da se hvalim. Evo ga P. Naš. Nije samo naš. P. Čekaj da uđemo. Znači ljudi, vidite koliko se promenio Balkan Play. Evo, spawn. Evo vidite kako izgleda sad spawn, no. Evo vidite, promenio se. Evo, malo sam se ja zbunio, eto nema veze. Ljudi, evo, promenio se spawn, sada ćemo idemo malo kopamo. Drva, idemo u to. Evo, to je moja soba, još nije dovršeno. Evo, nema veze. To je lapis. I toga sam napravio sve ovo u dijamantsko. Evo, da nam se uđe. To vidi ga gore. Znači, to sam napravio sve u dijamantsko. Pomoću lapisa Zulija sam ga nabuđio. Enchantovo. Evo tu baštice. Vidite kako je lijepo. Znači idemo da kopamo. Dobijemo ovaj dijamantski krampi ovaj novi gvozdeni. Idemo da kopamo. Nema pola potputa. Evo, pa ću nalazi. Idemo dole kopamo. Evo ovdje nalazimo gvožđe. Naravno, ja nisam haker kao neki. I zato nisam haker da kao neki malo je teže onda naći dijamante, ali koja je svrha onda igrice? Pa, da se zabaviš i da nešto pronađeš, da ti bude teško, ne samo sve ovako. Evo tu da stavimo jednu baklju. A dobro, ovaj kamen, baš na toga kamen. Ćemo kupamo. Sada ništa našao, samo kamenja. Sada smo potrebni za dijamante.
Evo sad ćemo još malo da kopamo. Znači pronađemo dijamante. Evo ga, dobro gvožđe. I to nam može pomoći za nešto bolje gvožđe nego drvo. Dobro, ovdje ne može se naći drvo, ali ipak bolje gvožđe nego drvo. Evo ga, odmah nalazimo gvožđe. Ima dosta gvožđa, nekako nađemo dijamante. Evo ljudi, evo ga moj brat Čaki, evo ga moj brat Baby Pig. Znate, on je isto tu u dijamantskom. Čekajte da mu dam to što sam iskupio. Evo vam kažem da snimam. Evo ga samo ukažemo. Da ga pratim. Ko je taj? Čekaj da mu dam nešto. Ko je ovaj? Ko je ova? Dobro, ne znači. Ljudi, trebamo nešto kopamo. Gdje se ovaj Baby? Ko je ova bre? Dobro. Evo sad trebam ja da ugasim i čao.